Gospodin Ivković, Igor je sada rekao da ste imali veoma značajnu ulogu u njegovom dolasku na mesto selektora Srbije, pa ako možete to da nam približite, u čemu se sastojala ta uloga? Vidite, tu nema nikakve mistike i misterije. Ono što svi znamo, ja verujem, da naša košarkaška nacija, Srbija kao košarkaška nacija, sigurno ne sumnjivo svi znaju da je Igor Kokoško bio najbolje rešenje u ovom momentu. Jednog momenta je to delovalo, kako je meni Saša Danilović preneo, da su ti pregovori stali, jer on nije dobio dozvolu Bila Voltona i otvoreno govorim da taj posao radi. U tom slučaju trebalo otprilike da se odustane i da vidimo koje bi bilo to novo rešenje. Ja, što se tiče Saveza i toga, nemam nikakvu odgovornost, tako da, ali uvijek sam vrlo rad nešto u interesu naše košarke, mogu da pomognem nekim savetom. Tako da moja reakcija je bila, ej, nemoj da odustajemo, jer je tu potpuno jasno da je to najbolje rešenje. Onda ja znam koliko je Igor to želeo i kroz razgovore, intervjue, da mu je to životni san i ja sam onda otprilike objasnio. Slušaj, vrlo dobro znam šta se dešava u Americi, kako razmišlja Amerikanac, kako razmišlja superstar i taj superstar kada želi da promeni sredinu, praktično ta ljudska prava, nazovimo ih, ili igračka se poštuju i recimo jedan LeBron će dobiti trade, ako je ne znam, ili Davis ili ne znam ko već. Ja? Hajde probaj to da uradiš, jel da ti je to jedan životni san, da će biti mnogo bolji na tvom poslu i tako dalje, a ne govorim nikakve tajne koje ništa nije bilo. Nešto sigurno meni zahvalio i onda je on obnovio te razgovore i stvarno kroz te razgovore on je uspeo, čak sam mu predložio, mi smo spremni, ovo govorim i u svoje ime, čak da napraviš stručni štab i kroz prozore da taj tim ne vodiš ti da budeš, ali toliko smo bili uporni u smislu neka dva AB plana i da se uključiš kada dođe predolimpijski turnir i on je stvarno posle toga uspeo da dobije sve te dozvole. Jer treba da razumemo i Sakramento. Oni imaju dosta problema. To je bilo baš u momentu kada je, čini mi se, bilo raznih negodovanja publike itd. I treba razumeti, pustiti prvog asistenta u takvoj jednoj klimi, atmosferi u klubu, nije bilo lako. Ni Divcu nije bilo lako, tako da mislim da smo tu uspeli i evo to sad ne vidim ja da je tu neka moja specijalna uloga, ali nekako je to istina kako se to odvijalo. Rekao nam to već pomenuo, da on to nije pomenuo, ja to nikad ne bi ni pominjao. Rekao nam Igor takođe da jedan od glavnih savjeta koji ste mu dali jeste da ta linija komunikacije s igračima bude uvek otvorena, ne samo da se pozovu na okupljanje i to je to, nego da uvek bude važan i taj ljudski faktor. Šta ste mu još rekli onako u tim razgovorima, koliko možete da otkrijete? Vidite, vrlo je teško da ja jednom treneru koji ima veliki autoritet, koji ima veliko evropsko iskustvo, mi smo se viđali po turnirima, još dok je vodio reprezentaciju Gruzije, znamo kako je on i na koji način preporodio slovenačku reprezentaciju i ovaj Randolf, izvinite na izrazu, koji u vreme one lokomotive delovao kao jedan egoista, onaj klasičan puvač i tako dalje, on je od njega napravio igrača bez koga ne može Real Madrid, to se sad povremeno pokazalo. Tako da u svoj toj komunikaciji jako je bitno, makar to je moje neko saznanje, da do dobre saradnje između trenera i igrača, odnos trener-igrač, igrač-trener, ne može da se uspostavi dokle god se ne uspostavi jedan emotivan, duševni kontakt. Jer duša je nešto znači. Dokle god trener širi ruke i buni se i govori o ovom i onome, to nije to. Prema tome, vrlo je lako, recimo, napraviti od igrača da bude u stresu i da igra slabo. Ima raznih tih psihostanja i to on je u dobroj komunikaciji Igor. Ja mislim da na stranu je to što mi imamo jedan izuzetno talentovan tim, još uvek nemamo tim, tu treba još dosta toga da se radi. Njega čeka jedan težak posao, jer nemojte da zaboravite da on ima svoju obavezu,
da je on pod ugovorom u Americi. Ja sam makar godinama znao šta to znači 12 mjeseci raditi bez dana odmora. Tako da evo ja u ovom momentu mu želim puno sreće i mislim da je velika sreća za nas da smo uspjeli da dobijemo takvog trenera. S obzirom na to da eto rekli ste koliko raspolaže Srbija jakim pojedincima i menima, utisak da na ovom svjetskom prvenstvu nismo uspjeli da napravimo onako baš kompaktan tim. Je li to jedan od glavnih zadataka gospodina Kokoškova? Pa gledajte, tim se ne stvara za jedno takmičenje. Ja bih voleo da između ove dve olimpijade Igor uspe da napravi takvu reprezentaciju gdje će pre svega da se vidi njegov lik i delo i individualno i tehnički i taktički svakog igrača. Tako da moje mišljenje, ja ne bih da govorim o tome, na svjetskom prvenstvu po najmanje odgovornosti, sigurno da je nema uopšte, pošto sam bio u toku kao što sam i sada i sa Saša, recimo Saša Đorđević. Saša Đorđević je držao nešto i čuvao za najključniju utakmicu, a to je četvrtfinale, makar sam i ja tako pripremao utakmice, i kad je on to teo da prikaže da to treba da eksplodira, hemija je pukla. Prema tome, sve jasno.